Marko, ja iskreno čestitam, vi ste moralni pobednici današnje utakmice. Gosti su jednom šutnuli na gol iz slobodnog udarca. Da li taj prvi gol, vi ste imali pa najmanje 7-8 povoljnih prilika, da ne kažem 100%-nih. I ova mlada ekipa koju predvodiš je danas očitala lekciju do skora kandidatu za prvo mesto. Pa, vidim dobro. Da si tužan. Pa jeste, nisam sretan zbog nerešenog rezultata. Mogli smo da pobedimo, imali smo mnogo prilika, jednostavno danas nije htela lopta u protivnički go. Čestitao bi protivniku na ovom bodu koju su osvojili. I šta je tu, idemo dalje, okrećemo se, treniramo i idemo, gostujemo sledeće nedelje Vranjska Banja. Igra je sve bolja i bolja, stvorili ste veliki broj prilika, nema realizacije. Pa danas realizacija nije bila na nivou. Možda nam ipak, da kažem, fali Đuri Đuroš. Hteli mi to da priznamo ili ne, bez njega teško stvaramo i dajemo golove. Ali dobro, svi momci su dali sve od sebe, ja im stvarno i njima čestitam. Nije htela jednostavno danas loptu u gol. Videli ste, golman njihov je odbranio dosta prilika. A malo smo ga i trenirali. A malo je, da, malo smo i više šutirali u njega, ali dobro. Marko, idemo dalje, sve je bolje i bolje. Samo napred.